Pa, dragi moji, hajmo da dešifrujemo mi ovaj napad u Moskvi, jel? Teroristički napad na ovaj shopping centar u Moskvi, gde je poginulo preko 40 ljudi, bačene dve bombe, zapaljen taj tržni centar i gori kao da su bačene 20 bombe, a ne dve bombe. Pritom je Vučić izjavio, Vučić je rekao da nakon ovog događaja svakog dana smo sve bliže i velikom svetskom sukobu koji će odneti više života nego drugi svetski rat, kazao je on. Dakle, kada Vučić nešto ovako javno izjavi, a mi znamo da on uglavnom izjavljuje stvari koje su mu napisane na ceduljici, šta treba da priča, onda na osnovu toga možemo da donesemo neki sud. Hajmo da dešifrujemo ovo, ali ajde prvo da pročitamo šta nam oni pišu u vestima. Zašto se ovo dešava? Mada prva asocijacija kad sam čuo da se ovo desilo su bliznakinje. Dakle, zašto su srušene kule bliznakinje? Šta se desilo nakon što su Amerikanci sami sebi srušili kule bliznakinje? Desilo se to nakon 11. septembra. Tadašnji predsednik SAD-a George Bush obećao je osvetu odgovornim teroristima. Osveta odgovornim teroristima. Bivši predsednik Barack Obama je 2011. godine saopštio da je Osama bin Laden osnivač Al-Kaide i arhitekta napada 11. septembra ubijen tokom ciljane operacije u Pakistanu. BBC navodi da je bilo potrebno više od 8 meseci da se raščisti nulta tačka, mesto na kom se srušilo kule bliznakinje, bla, bla, bla. U svakom slučaju, nakon toga oni su krenuli u šta? Pa, radi bezbednosti podigli su te bezbednosne mere na aerodromima i tako dalje, a onda su i napali kog su hteli da napadnu, jel? Ali prvo mora da se stvori povod za napad, 11. septembar, jel? Ove kule bliznakinje. E, sada da vidimo za šta je ovo povod, jel? Ajmo to mi da dešifrujemo, vi napišite komentar, zanima me, eto, i vaše mišljenje, za šta je ovo povod? Jer, ajmo da se složimo oko jedne stvari, a to je da je i Rusija globalni igrač, kao što je i Amerika globalni igrač. Teško mi je da poverujem u to da je se ovo desilo slučajno i da nije organizovano. I da možda je organizovano i od strane Rusa. Kažem možda, nemojmo odmah napadati profu ili bilo koga. Evo šta kaže vest. Pucnjava i požar u koncertnoj dvorani u Moskvi. U oružanom napadu na koncertnu salu u Moskvi ima poginulih i ranjenih, javljaju ruski mediji. Najmanje četvor ljudi u kamuflažnim uniformama otvorilo je vatru u krokus gradskoj sali. Vidi se na snimku objavljenom na društvenim medijima koji je BBC verifikovao. U snimku koji je nabavila i objavila novinska agencija Reuters vidi se sala u požaru iznad koje se nadvija dim. Rusko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo da se radi o terorističkom napadu. Jedinice specijalne policije su raspoređene na licu mesta. Evo čisto slika, ne znam koliko ćete moći ovako da vidite, ali ne smem zbog ovoga copyrighta, šta ja znam. U svakom slučaju, ogroman požar za dve bombe, jel? Tako da, teško da su to bačene samo dve bombe, možda. Ja verujem da je nešto drugo tu naplanirano. Jel? Na snimcima objavljenim na društvenim mrežama vide se naoruženi ljudi u samoj dvorani. U zgradi ima još ljudi. Novinska agencija TASS javila je da je trećinu koncertne sale zahvatio požar, a da je krov skoro potpuno izgoreo. Marija Zaharova, predstavnica za štampu Ministarstva spoljnih poslova Rusije, pozvala je međunarodnu zajednicu da osudi incident koji je nazvala monstruoznim zločinom. John Kirby, predstavnik za štampu Američkog nacionalnog saveta za bezbednost, rekao je da su snimci pucnjave užasni i teško ih je pogledati. Idemo sledeća vest. Pucnjava u Moskvi, urušio se krov tržnog centra nakon dve eksplozije. U koncernoj sali Krokus City u Moskvi danas popodne je došlo do pucnjave i bačene su dve bombe, nakon čega je izbio i požar koji je doveo do urušavanja krova. Veliki broj građana Rusije je ubijen i povređen, akcija spasavanja je u toku. Na snimcima koji su objavljeni na ruskim kanalima na Telegramu vidi se dva napadača koji otvaraju vatru iz automatskih puški u holu zgrade, a ruski mediji navode da ih je bilo najmanje troje, a pojedini mediji i da ih je bilo više. Kako javlja novinska agencija
Interfax, moguće da je grupa od 5 ljudi učestvovala u ovom napadu. Ma tu ima dosta više ljudi, ne može samo biti 5 ljudi, a u celokupnoj organizaciji je naravno više. U drugom izveštaju Državne novinske agencije TASS navodi se da u zgradi koja gori dalje ima ljudi. Nema zvaničnih informacija o povređenim i preminulim osobama i o tome da li su napadači uhapšeni. Ipak, prema dostupnim informacijama koje su iznele iz hitne službe, više od 140 osoba je povređeno, a najmanje 40 je izgubilo živote. Kako ruski mediji javljaju, Rusko ministarstvo za vanredne situacije saopštilo je iz dvorane da je evakuisano oko 100 ljudi. Ljudi u sali su legli na pod da izbegnu pucnjevu. Ležali su 15 do 20 minuta, nakon čega su počeli da izlaze. Mnogi su uspeli da izađu, rekao je dopisnik RIA Novosti. Prema navodima ovog medija, najmanje troje ljudi obučenih u kamuflažne uniforme upalo je u prizemlje Krokus City hotela i otvorilo vatru iz automatskog oružja, nakon čega su bacili granatu ili zapaljivu bombu, što je dovelo do požara koji je zahvatio krov zgrade. Prema pojedinim navodima, bačeno je više bombi. Nakon pucnjave došlo je do eksplozije i krov zgrade počeo da gori, požar se proširio celim krovom. Krov dvorane počeo da se ruši na mestu iznad scene. Prema pisanju medija i gornji sprat dvorane je izgoreo. U toku akcije spasavanja više od 70 ekipa hitne medicinske pomoći nalazi se kod Krokus City hotela Krokus City Hola i lekari pružaju svu neophodnu pomoć na stradalima, saopštio je regionalni guverner Andrej Vorobjov. Sve se radi na licu mesta da se ljudi spasu. Srbija, samo da vidimo, Vučić. Vučić izrazio saučešće zbog žrtava napada u Moskvi. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izrazio je večeras saučešće zbog žrtava napada u koncertnoj dvorani u Moskvi i naveo da je svet sve bliže velikom sukobu. Vučić je gostujući na TV Prva kazao da je napad u koncertnoj dvorani, u kome je poginulo 40 osoba, tragičan događaj koji ima nesagledive posledice. Znači, taj događaj ima nesagledive posledice. Znači, uvodena su to da će tek biti razvoja događaja. Znači, tek priča počinje. No? Američka i britanska ambasada su 7. marta pozvale svoje građane da ne idu u shopping molove. Američka i britanska ambasada su 7. marta, a danas je 22. pozvale svoje građane, ja snimam ovo u 10 sati i 26 minuta uveče, pošto je vest nova i pošto će ovo biti viralan događaj i svi će želiti da čuju o čemu se radi, zato sam i ovako kasno i krenuo da snimam i mislim da ću ovo odmah i objaviti, eventualno 23. sutra. Znači, američka i britanska ambasada su 7. marta pozvale svoje građane da ne idu u shopping molove, što znači njihove informativne službe su presrele razgovore, došle do informacija i da su znali da će to da se dogodi. Kazao je Vučić. Američka i britanska ambasada su znale, došle su do informacije i znale su da će ovo da se dogodi. To kaže Vučić. Ovo je jako ozbiljna izjava za predsednika bilo kog, pa i predsednika Srbije. Predsednik dodao da očekuje dalju eskalaciju sukoba u Ukrajini i dalje približavanje svetskom sukobu. Svakog dana smo sve bliži velikom svetskom sukobu koji će odneti više života nego drugi svetski rat. Najmanje 40 ljudi je ubijeno, dok je više od 100 ranjeno u terorističkom napadu koji je večeras dogodio u koncertnoj sali u Moskvi. Čudna ovako izjava, zar nije? Srbija se ne sprema za rat, kaže Vučić, nakon Kurtijevih tvrdnje o vojsci Srbije. Ovo je takođe vest od ove večeri. Predsednik Srbije Vučić rekao je 22. marta za TV Prva da se Srbija ne sprema za rat sa Kosovom, reagujući na tvrdnju kosovskog premijera da Srbija raspoređuje vojsku na granici sa Kosovom. Dobro. Naoružani napadači otvorili vatru u Moskvi, deseci žrtava, opet neka vest slična kao i ove pređašnje. Da, idemo da se vratimo opet na 9-11, to jest na bliznakinje.
BBC navodi da je bilo potrebno više od 8 meseci da se raščisti nulta tačka na kom su se srušile kule bliznakinje. Tragičan događaj iznedrio je brojne teorije zavere koje uporno opstaju, uprkos naučnim istraživanjima, analizama i dokazima koji ih pobijaju. Tačno mesec dana pred obeležavanje 21. godine... Pardon. Obeležavanje 21. godine od terorističkog napada na Svetski trgovinski centar u SAD-u, na Facebooku u Srbiji buknula je objava u kojoj se iznose teorije zavere o ovom događaju, uz bonus za dezinformaciju koja se tiče rusko-ukrajinskog sukoba. E, a ovi tvrde da su sve to dezinformacije. A čije je ovo? Zato oni misle da su teorije zavere dezinformacije. Ne zaboravite da su 11. septembra 2001. godine uverili svet da su dva aviona uništila tri zgrade, da aluminijumski avion može da prođe kroz čelične grede i da se pojavi sa netaknutim nosom na drugom kraju zgrade. Naterali su svet da veruje da gorivo za avione može da istopi čelik, ali ne i pasoš terorista koji je bio u ruševinama. Zamislite pasoš teroriste. Konačno dozvolili su da posmatramo rat samo iz ukrajinske perspektive. Nećete vidjeti izjave ruske strane na TV-u. Zaustavili su ruske kanale i radio stanice širom Evrope. Dobrodošli u Hollywood. Specijalna komisija za terorističke napade na Sjedinjene Države, poznata i kao komisija za 11. septembar, objavila je 22. jula 2004. godine detaljan izveštaj o napadu na 600 stranica. Dobro, nećemo više o ovome. U svakom slučaju, dragi moji, ja vam mislim da je ovo neki novi 9-11 i sad ćemo samo vidjeti, gledati ovaj šta će se dalje odvijati. Ali ne sluti na dobro, čim ovaj, i sam predsjednik ima takve ne tako sjajne i ne tako svetle predikcije. Ja? Njegove ceduljice koje dobija nemaju sjajne i svetle predikcije. Pa, dobro. Ali na kraju krajeva, mi koji se ne bojimo ovaj, da sačekamo ono što se nalazi sa druge strane ovoga života, jel? To je sledeći život, onda nemamo razloga ni da smrt smatramo za nešto što je jako opasno, jel? Strašno. Pa onda prihvatimo i ovaj događaj. Zanimljivo, kao što je recimo Devi u intervju koji tek trebam da objavim, rekla zemljotres se desi, poginu ljudi. I sad imaš dve mogućnosti kako da reaguješ. Sa jedne strane možeš da kažeš jao Bože, koliko ljudi poginulo, jao, i da plačeš, tuguješ, to jest da vibriraš jednom takvom nesrećnom, tužnom, groznom energijom. Ili možeš da kažeš super, evo šanse da ja učinim nešto dobro, da ja nekome pomognem, da ja uplatim novac, ako ne mogu da odem tamo lično da pomognem. Znaš. I onda vibriraš jednom drugom energijom. A i stvarno možeš tako da više pomogneš nego da uzmeš i da plačeš, a da ništa ne preduzmeš. E, ajmo da mi krenemo da delamo i da delamo dobrom energijom i da zaista nešto i dobro učinimo. Tako da, grozno je šta se desilo tim ljudima, da nisam u koži tih porodica, ovaj, sigurno da ne bih mogao da budem srećan, jel? Nećemo ulaziti u te grozne dubine, ali svakako, ovaj, mogu da kažem ono, hvala Bogu, ipak nije ovde u našem dvorištu. Jel? Dragi moji, hvala puno što ste ispratili ovaj video. Zapratite, ako niste, Profa Podcast i Profa Podcast 2. Ja sam ovo objavio na Profa Podcast 2. Eto, i tu će biti neke od ovakvih vesti. Živi, zdravi bili, čuvajte se samo pozitivno i vidimo se u jednom od sledećih videa. Sve najbolje.